Da mi to ovdje imamo, a? Hajde da ga merimo, ribe. Šta je? Hajde, bro. Ma, šta je bilo? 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 Nema te 100 godina. Šta radite ti? Pa, znaš već kako to ide malo. Palice, glavice i to. Momci, ste vi gotovi? Jesmo. Ajde, produžite. Ajde, ti bi ovim tvojima mogu da kažeš da vas. Ajde. Ajde, brže to malo. Moj Petrović, koga ste vi našli da bijete? Ko ti je to jebat? Bivši vođa. Bivši? Koga jebe? On ti naređa, ti ga slušaš. Koliko sam ti puta rekao da ne sereš kad nemaš pojma? Čemu? Da nije bilo njega. Ne bismo imali navijačke turneje. Ona se vadi iz Mardelje. On? A on njegov čale, nemam pojma, brate. Koma čale? Čale mu je vrh. Šta vrh? Murija, bumbari, mafija, šta? Miks, brate.